bărbat-o. Super ti je taj heroj. Samo nešto ga nema. Evo ovaj. Ovo ima godina ko Miloš kad je otišao u rat. Divne godine. Blentale. Rekao bi mu ja razne stvari, jel? Nema vajde. Srpski heroj. Srpski heroji su poginuli. Moj Miloš je bio srpski heroj i... Gde je sad? Možda bi trebalo da mu ispričamo pismo. Da, to je pravo, tič. Najstrašnija. To pismo stiglo je u jesen, 95. Žene, ja smo već četvrtu godinu živjeli čutke, ako prolazimo jedno pored drugog, ko pored turskog groblja. Jednog dana stiglo pismo, naslovljeno na mene, šalje ga neki Pavao Petrić, odvjetnik iz Rijeke, ja mislim neka zajebancija. Kad sam izgleda iz Hrvatske, nisam te oni da gotovi. Odmah sam ga bacio. Posle 15 dana stigne još jedno pismo. Šta ću otvorim? Pročitam da me taj odvjetnik zove u Budimpeštu da me isplati neko nasledstvo koje mi je ostavila tetka iz Rijeke. Ja se tu opasno iznerviram, okrenem broj tog tipa i počnem da me vređam. On me čovjek 5 minuta mirno slušao i onda je samo rekao da je stvar ozbiljna i da mi je neka žena iz Rijeke ostavila 20.000 maraka. Ja mu kažem, bata, to nije moguće. Ja sam Srbin, nemam nikakvu tetku u Rijeci. On me pita, da li se moja majka zvala Gordana, a otac Ivan? Kažem, pogodio si. Da li je vaš otac umro 3 meseca po vašem rođenju, ne priznavši vas, pita on? Opet si pogodio, kažem ja. A već počinje da me hvata neka frka, odakle, ovaj sve to zna. Onda on pita, da li ste znali da je Milić devojačko prezime vaše majke, a da se vaš otac prezivao Juras? Mene on prilada zna. Prijatelju, kažem mu, ako me zajebaš, a naći ću te na kraj sveta, nogi ću ti pomiti. On opet mirno krene da mi objašnjava kako mi porodica mog pokojnog oca posle njegove smrti nije htjela da prihvati moju majku i kako se ona iz Rijeke vratila u Beograd. Na kraju mi je rekao da je žena koja mi ostavila pare, sestra mog oca, to jest moja tetka, koju izgleda čitavog života grizlo savest. To mi se čitava soba okrenula naopako. I sve mi je prošlo kroz glavu. I Miloš, i Gazimestan, i Vukovar. Bože, šta sam uradio od našeg života. A presifam se i uraz. Strašno. Par nedelja kasnije odem u Budimpeštu, sretnem se s tim tipom. On mi izbori 20.000 maraka. Odemo na neki ručak u neki restoran, staći. Spostavio se da je čovjek potpuno u redu. I tako jedemo mi. On kuda mi čita misli, kaže. Znam kako vam je. Ni meni nije bilo sve jedno. Kad sam saznao da mi se čerka udala za Srbina. Ja ga pogledam. Počne se smije. Ona se ja čak nasmijem. Tako vratim se u Beograd pun ko broda. Moja žena otišla kod svojeg u Banja Luku. A zauvijek. Zvao sam je jednom. Molio da mi je oprosti zbog svega. Ona je samo čutala. Čutala. I spustila slušalicu. Od love se Milošu napravio spomenik i svetio pod na mečki. Bila počela opasno da truje. Ostalo sam dao crkvi za decu bez roditelja. I tako. Živim.
volim da vozim kafiće. Sve pusto, čisto. I mnogo volim zoru. Pre nego što krenem kući, uvek upalim dve sveće. Jedno za moju ženu, jedno za Miloša. Volao sam ih najviše na svetu. Za sebe više ne palim, jedino što želim je da me Bog što preuzme, pa da ponovo vidim sina. Zovem se Goran, Goran Ilić ili možda Goran Juras. Obično ime, obično prezime. Volao bih da sam običan čovjek. Vozim taksi već 30 godina. Poslednjih 10 vozi nov.